Ne znam protiv kog igra sad. Jedan brawler, jedan život. U današnjem videu Dani je izazvao Marko Casey-a na 1-1 u Brawl Starsu. Dobro, ajde, ti si ready? Sad je kao ono neka napeta muzika, nije ti dobro. A evo ti, na, malo da ti pojedem. Ej, ovo bilo! Dani, pa nisi ništa napravio. Ja koliko imam godina, on toliko igra ovaj Brawl Stars. Pravila su ta da svako odabere svojih 5 brawlera. I ako umre, gubi brawlera i bira sljedećeg od preostalih. Konto sam ja sve. Da si ti jedna prevara, ali dobro. A što? Da li je Dani uspio pobijediti jedinog lika na Balkanu sa svojim kreator kodom? Saznajte u ostatku videa. Jesam to kupio sa kodom, Marko Kazija. Normalno da si... Kako čovjek zna? Pa ti si doktor. Ne znam zašto reklama za kod, ali čuti dobre, ajde. Dobrodošli na ovaj video, danas igramo 1-1, jedan brawler, jedan život, protiv... Kod Marko KC, svi u item shopu. Da, znao sam da će stavati očekuj. To, svi u shopu, kod Marko KC. Si Dani, slušaj. Pošteno. Znači, to ti donosi sreću da otvoriš nešto dobro iz Stardropa, vjerujem. Ozbiljno, a vidjet ćemo, je li to istina? Imaš u shopu besplatni Legendary Stardrop ako ga nisi već otvorio. E sad, kak da biramo brawlere, hoćemo samo ovako, govorimo... Mjuta ćemo se, da biraš ti svoji 5, ja svoji 5. A, znači, samo se mjutamo, aj, mjutamo. Ne možeš bez mene otvoriti, ajde, misli da će mu ja donesi reći, a možda bi realno mogu. Ajde, otvaraj. A ja ću ti reći na 3, 4, ja može? 3, 4, sad! Jes ga zvrtio? Jesam, ali kao dobio sam skin za nitu. Pa dobro, šta, skin je skin. Pa to su ti besplatni gemovi. A ja. Edgara uzimam logično, Edgar je prvi, bez Edgara ništa. Znači ja ću izabrati svojih 5 brawlera, uništit ću ga, znate i sami da sam pre dobar. Znači ovako, prvo želimo odabrati Legendary brawlera, Kit ćemo izabrati, prvi brawler mi je Kit. Ovo mi je pomogao prošli put, tako da realno njega bi mogao. E sad, trebam neko range. Alo Dani, a koja je mapa u pitanju? Daj da vidi mapu, čoveče. Mapa ti je, okay, evo ti. Čovjek me hoće prevarit. Ha, nije, on zna mapu, ja ne znam mapu. Na Instagram sam ću poslati. Misliš na ovo Marko KC96 Instagramu, to misliš? Range bi realno mogu Volta da uzmem, koga da uzmem? A sljedeći brawler ćemo uzeti, na ovoj mapi bi mogu uzeti, vjerovatno neće znak proti Squeaka. Idemo sa Squeakom. Čarlić prodat. Neki dan sam tek otvorio, tako da ubilio sam 50 gameova, dobre. Onda ćemo uzeti sljedećeg brawlera Mikoja. Već ja znam, znači nazoviš Miko. I ostam još jedan, uzeo bi Dynamike Lopić se. Ko prošli put, Pikač uzeti. Ne bih htio biti bezobrazan i uzeti mu Fang, Larry-a. Realno, to su broken brawleri. Jako su broken brawleri. Možda bi mogao uzeti, mislim, Cordelius je broken. Ali sve je broken, Cordelius. Znači, Cordeliusa želim uzeti. Ne znam jesam li dobro odabrao, znači, ili Feli da uzmem. Feli ću da uzeti, kakav ti. Uzeo sam Shelly. I sljedećeg bi možda mogao uzeti, mislim uzeti Donga, nešto moram i na close range. E, on će Edgara igrat 100%. Da, Gale. Mojih 5 brawlera su Kit, Squeak, Miko, Cordelius i Gale. Mislim da je to dobra kombinacija. Šta god da dođe, riješće ga 100%. I nemoj zaboraviti koristiti kod Marko KC, ne znam zašto reklama za kod, ali čuti dobre, ajde. Znači ja sam spreman, ja sam svojih 5 brawlera odabrao. Meni je bilo teško, moram priznat. Ozbiljno. Da, zato što nemam pojma, baš sam nekako, izabrao sam prva 3 i ova 2 nisam znao, tako da sam išao nekako, aj vidjet ćemo. Prvog ne znamo. I onda sad, razumiješ, sljedeći ćemo znat. Konto sam ja sve. Da si ti jedna prevara, ali dobro. A što? A ja sam ready upo, znači sad ću ti pokazat. Znam te puško kad si pištolj bila, znači 100% ćeš neku glupost mi napravit. Znači igraš Edgara 100%, prvog, pa normalno, najgoreg brawlera u igrici, ajmo dalje. Bukvalo ne znam o čemu pričaš. Dobro, ajde, ti si ready, ja sam ready upo. Shelly igra, pa da, znači Shelly igra, pa to ti je to. Bate, nek si uzno mačku, mačka koja treba biti nerfana iz ove igrice, skroz. Ne, mačka je nerfana. Znam, treba još. Misliš? Da. Šta je ovo bilo? Dani, pa nisi ništa napravio. Šalio sam se kad sam uzdao Shelly. A nisam sad... Ode, molim te. Okej. Znači ta Shelly je tako... Šta sam fali Shelly? Falio i... da. Lubit ćeš me? Nećeš, dobro je, brz sam. Dobro. Slušaj, ovo će biti kratko i bezbolno. Realno. Vidim, minutu snimamo ovo gameplay, već si bilo... Neće ni biti 8 minuta da imaš monetizaciju on, ajmo, idemo. Ko bi mogo vratiti? Kuj ti sljedeći brawler? A čekaj, možeš birati? Mogu birati od ova 4 ostala. Pa to je, da, to je super, ajde sad uzmi, ajde. Da, odlično je. Mora sam u ljudi uzeti Kit, realno, jer znao sam da će igrati sve ove najgore brawlere. Znači, u talonu ima sigurno Edgara, to je 100%. Jesi ti red japo? Nisam sekund. Čovjek ne zna što će igrati. On sad googla how to counter
Kid. Bolt u Counter Kid, evo ne. Evo uzao sam. Bolta si uzao. Ja ću te dobiti samo sa Kid. Znači doslovno, ja ne znam zakaj ti takve brawlere ima. Šalim se, a možeš me dobiti. Samo što moraš pametno igrati, moraš znati točno. Čekaj, ti meni reci to njemu kad je nevidljiv, jel to njemu ulta ili mu je samo gadget? Da ti kažem ili? Da, zanima me šta mu je jer nemam ga. Ma ne. I da znaš, ne smiješ izlaziti iz mape. Da. Ajde, mislim da ga mogu staviti. Rekao, ne smiješ... To moš... A ne smiješ se izlazi tu? Da. Znači, dobro. Nije dobro. Dobre, evo ti, čekaj, jedna banana. Budem ti stavio jednu bananu na mapi, čekaj, samo da ju vidiš. Ajde. Čekaj. Vidi ga kako je zločest. Čekaj, a zami stavio gore. Evo, sad ću ti dat po tambor jednu. Nema potrebe. Ja moguće. Sakrio se on neka, ja ću njemu malo ovako, razumiješ me? I onda će on mislit. Neće ništa mislim, neće znati. Znači, zločio van mape, ja? Nisam. Gdje je nestao čovjek? Gdje se skrivao? Gdje se skrivaš? Jao, je moguće da si u nekom bušu. Da, gledaj. Leti njega, on tu kempa. A de, pa dobar dan! Ali šta ja protiv tog tvog da radim tu? Ne, znači, pa možeš! Moguće, moraš me držati na distanci. Moraš igrat pametno. Čekaš da potrošim sve gadžete. Znači da sam nevidljiv. Ja koristim mogućnost da budem nevidljiv, da dođem tebi, da ti bacim koji basic, da dobijem brzo super i da te... Razumiješ? Svaka čast. E, hvala ti. Ajde. Da ti pustim, Dani, da ti pustim jednu. Ne, nema potrebe. Ne, da ti... Ali... Opa, Edgara je uzao! Pa ja sam to znao da će... Znao sam da ima Edgara. To ti je najgori brawler. Trenutno najjači brawler u igri. Znam, to mi je main. To ti je main, pa da, pa vidi se. Ajde, ćemo. Prestani, prestali mi snimat. Snimam ja, ajde. On je tvoj main, a? Kažeš tako? Da. On je tvoj main, kažeš. A malo je moj. Njega ako izgubim, ti ćeš mene dobit 5-0, 100%. A hoćeš ti pustim jedno, evo iskreno, znaš, znači znaš da sam u bušu, pametno igraj. Znači pametno igraj. Pa je ovo. Šta je bilo? Morat ćemo opet, izletati nećemo morat. A, izletati... Ja stao i rekao pustio ga, kako si ti prevaran? Nije, stari, ajde, ćemo važiti ovo ili neću? Nek se važi. To sam izletio iPad storage full opet. Neka. Vidi ga, ima i hypercharger, moguće ovo. To ne mogu iskoristiti. Mrtvi. Beži ti od mene. Ođe, dok mi nije isteklo. No, nek istekne, čovječe, beži. E viš, ja ti sad olakšat igru, ja sam potrošio sve svoje gadžete, tako da ti imaš šansu... Drago to da čujem, je. Jopon. A evo ti, na malo da ti pojedem, aj bok. Evo ti banana, šalim se, smajlić, tužni. A Dani, pa tebi nije dobro. Nije mi dobro, pazi, ostala su mi dva brawlera. Ali ja mogu promijeniti brawlera, ako mi je ovaj živ za sljedeću, mislim... Može. To je bilo cool. Mogu promijeniti? Pa bilo bi fijet, molim. Realno. Ajde, pa realno da promijenim brolere, ja hoću igrati brolerom drugim. Kaj mi uzme one blizance tamo, Lori, aj. Ne, to ne igram. Ja samo uzimam ovaj skill, razumiješ me? Da. Ali slušaj, Kit ti je jak broler, ali opet moraš imat skilla, moraš doćat, moraš imat nekog skilla, ne možeš sam tako. Štaš igrat? Da ti kažem. On ne zna protiv kog igra sad. Mi su ostala dva brolera. Da, idem sad na sreću, kao, vidim što krenim, ovog brolera sam dobio neki dan. Ja ću ti reći da si već igrao protiv ovog brolera, protiv Azara. Samo kaj ga on ne zna baš igrati, a ja ga malo znam. Čan se, ne da ga ne zna igra. Aco, u grafičku. Pišu komentara. Ništa, nemajte pisa. Čovječe, ti ko žena u trgovini, ajde izaberi čovječe neko brolera. Piper. Nije, Miko. Još gori je lik. Ali ovaj ti je Miko sa skinom. I sa full sve. Da, ovaj si pohvalio. Jesu to kupio sa kodom, Marko, kada si imaš? Normalno da si... Kako čovjek zna? Pa ti si doktor. Pa, sada ti kažem, mislim da bi se ovo trebalo važiti meni 2-1. Pa da, šalim se! Pazi, izađeš dva puta iz mape, šalim se. Či, znaš koliko mrzim tog lika, zato što ne možeš ga hitat, ako ne igraš toliko pametno. Ma možeš, samo trebaš tajmat. Da. Okay. Evo viš, pa ti nešto pogađaš, to je dobro. Pa, trudim se. Čuti, dobro je, vidi ga stavio bombe ovdje. Pa da naleti na jednu, joj, i ti se štediš. Ooo, Dani, šta je to bilo? Šalim se, malo se zezam, ajde. Znači, malo se zezam, ali sad se neću zezat sa njime. Evo, sad se neću zezat sa njime. Ne, pa čovjek igra ovo 500, ja koliko imam godina, on toliko igra ovaj bro. Da. Dođi! Čekaj, joj, da mi je blizu, ali ne. Da su mi blizu bile bombe, da te bacim na bombe. Ali ja razmišljam o tim bombama, razumiješ me? Ja ću opet promijeniti brawlera da se iznenadiš protiv kojeg ću sljedećeg igrati, evo. Znači uzet ću nešto gdje me 100% možeš pobijediti. Ti sam što ja brawlera. Imam zadnjeg. Ne znam. Znači više. Juli, pa možeš me pobijediti s ovime. To ako squeak. Pametno budeš ge... Da, squeak. O, imaš šansu pobijediti jednog brawlera mog. O bože, kao.
znao sam da ćeš doći tu. Već ti smo na mene, ne. Na mene zalijepio ni 500. Nije, zalijepio sam gadget. Krug, pazi na podu ti onako krug kojim te slovam. Dobro. Ne, Pauč, ostavi me na miru, ma nisam ti ja ništa napravio. Ne molim te, napam ti ga. Pauke mi je poslao. Pa to sam jedini spas. A sad je kao ono neka napeta muzika, nije da, ti dobro. Nije ti dobro, Tura te piše ja na Instagramu. Nije. Da. Aj. OMG, pulo si super, boom, evo ga. Jel moguće da nisi ni jednu uspio pobijeti? Jel moguće to? Ne, pa ti si previše jak, vidim to da mene. Ljudi, šta da kažem? Ako hoćete vi biti jaki, šta trebate napraviti? Koristi kod Marko Kajce. Ajde, cijeli video kod Marko Kajce. To će biti naslov. Ajde, daj to vidimo. Nešto Dani, svaka ti čast na trudu, trudio si se i zabra si malo jačeg igrača od sebe. Malo jačeg. A dobro, ajde. Znači, mogao sam te doslovno u prvih par sekundi meča, ali ja sam bio tako pristojan, pa sam odužio. Znam, kao nisi ti u prvi 5, nego su prvi 10, kao. Pa da, ono, malo odužiš video. Logično, mislim, treba doći do monetizacije, mislim, 8 minuta. Što misliš proti koga bi sljedeće mogu zvati? Da ja mislim mlađeg brata bi mogao dobiti. Pište sljedećeg youtuber, pisali su tebe da znaš, no, ne znam se vidio. Nisam. Ako da pisali, šalim se, vidio sam. To ti zašto ne koristiš kod? A, koristim kod sigurno. Evo, gledaj, odeš u moj shop i ja odem ovako i koristim svoj kod. Evo, normalno da koristim svoj kod, ne? Viš da ga koristim. A nema meni govorit. Hvala što ste gledali, vidimo u sljedećem videu. Dobre, imaš ište nešto ga za kraj? Aj, za kraj želim da kažem, koristite kod Marko KC. Bokić! Nisam ništa drugo ne očekivao. Znam, to mi je main. To ti je main, pa da, pa vidiš.